Gospodin Potić, jedna teška utakmica, dobra utakmica, u ostalom bio je to derbi, dve prvo plasirane ekipe. I ja bih rekao, lomilo se na 2-1 i onda su gosti uradili ono što ste vi uradili u Nišu, otvorili vam nekako više vrata, ali vaši su znali da odigraju to sa igračem više. I potpuno zasluženo ste osvojili bodove u jednoj kvalitetnoj utakmici. Jeste, ja moram da kažem da smo poradili tokom cijele nedelje sa ovog petog igrača i kad se branimo i kad napadamo. Prošlo kolo u Nišu imali smo nekih 5 minuta sa igrača u polje, međutim mi smo to loše odigrali, maltene ništa nismo iskoristili, ne. Nismo bili konkretni, bili smo statični, čuvali su nas da kažem lagano, oni su tamo priveli utakmicu, međutim nebitno je, neću da se vraćam, to šta je bilo stavljamo po stranu, idemo dalje. Ugostili smo jednu veoma nezgodnu ekipu. Jeste da nisu dovoljno fizički spremni, ali je jedna iskusna ekipa. Moram da kažem da su svi ovi igrači igrali prvu ligu. Ovo je jedan skup Nišlija. I sami znate da oni uvijek menjaju klubove. Da. Malte negde su uvijek bolji uslovi, oni eto tu i njih. Ovo je sad taj jedan skup dobrih, kvalitetnih igrača. I pokazali smo da smo spremni i pokazali smo da smo radili to mjesec i po dana, vredno radili, trenirali, taktički smo isto dovoljno ove nedelje pripremali ovu utakmicu, znali smo da će, ako bude rezultat povoljan po nas, da će oni izaći na našu polovinu i da nas napadnu sa tog petog igrača. Međutim, sviđa mi se što smo lepo ovo odigrali, lepo smo se odbranili, čak što više smo ih i kaznili kad smo izašli na njihovu polovinu, sve u svemu taj rezultat je došao u našu korist, pobedili smo, uzeli smo jedna, da kažem, mnogo važna tri boda, napravili razliku od 10 bodova upravo protiv odstajanja između nas i Put Inženjeringa, tako da ja sam zadovoljan, zadovoljan sam igrom svih igrača koji su dobili šansu, a dobili su i bogami svi, pa čak i golman je dobio šansu, iskoristili su, čestitam im, opet idemo, čeka nas novi protivnik, gostujemo opet u Nišu, ekipi Niš 9-2, bez obzira što su predzadnji na tabeli, pripremat ćemo se, radit ćemo i ja se nadam da ćemo doneti nove bodove. Treba reći da je bilo fair i korektno sa jedne i sa druge strane. Svaka čast. Suđenje korektno, igrači ponašanje odlično. Nemam šta da kažem, odradili su svoj posao, znači sudili su onako kako treba da kažem, ne da su oni nama nešto pomogli, kako mi suđenje imamo na gostovanje, ovo je bilo odlično, međutim neću da komentarišem, tri boda su tri boda, idemo dalje, pripremamo se za nove bodove.